polako ljudi odlaze, odlaze za Evropom i kako naša omladina trči u Evropu satansku, u paklenu Evropu, da pogine dušom i telom i traži azil iz svete majke Srbije, odriče se svoje otadžbine i traži azil, 17.000 Srba traži azil čim su otvorili granice. Ljudi lete za nečim što ne znaju šta je, jer nema vere, nema ljubavi, ništa mu ne znači otadžbina gde je rođen, ništa mu ne znači braća i sestre koje ostavlja, idu u Evropu gde ga niko ne zna. A najlepša zemlja, najsvetija zemlja jeste Srbija. Zemlja puna manastira, zemlja puna banja koje niko nema na svetu. Zemlja da je sve zdravo, da ima najzdraviju vodu. I ti to ostaneš ili su smrdi u Evropu, da se truješ tamo, a da ne kažem koliko je ona smrdljiva po delima ljudskije, gde je vlada strašna i užasna kolera ljudska i rak duše koji razjeda Evropu, to je pedofilija. I sve druge gadosti koje nisu dostojne se pominju na ovom svetom mestu i tamo ti ideš, čoveče Srbine, da tamo i pogineš. Malo što su oni došli kod nas da te ubiju i bombardovali te i ti ideš da ih grliš tamo i da radiš njima tamo, da budeš sluga i rob onoga koji je ubio tvoju decu, koji je bombardovao tvoje porodilište i koji je bombardovao našu zemlju, mostove naše rušio. I našu zemlju rasparčao. I još će da je parčao. E zato današnji praznik nas opominje da ovaj svetac nije tako radio. Zato je Boži ugodnik i cel i svi ti iz Evrope dolaze kod njega. Koji su ga nekad gonili. Tu dolaze muslimani. Tu dolaze katolici. Tu dolaze svi ljudi, svi boja i svi vera i nevera. Zašto oni to dolaze? Šta tamo traže u pećini jednom? Evo ono što se tražili, što su tražili i carevi. Carevi koji su došli i tražili, našli su u pećini Hrista Bogomladenca. I tu će oni vidjeti Vasilija Božanskoga. Tu je Bog obitava. A ne u raskoši nekoj evropskoj, u ludilu, ljudskome, u skromnosti, u smirenosti. Ona pećina tamo čađava, hladna. Tu se sklonio mitropolit Crne Gore. Nije pravio dvorce i vozio skupe automobile i jurio papu Rimskoga da mu daje čast i da mu daje novac da uživa i da se pravi kao sultan. A mi imamo takvi danas koji tako rade, a koji sede na mjestu svetog Vasilija i tako u tom i nose dostojanstvo, to razna dostojanstva, crkvena velika i narod se koleba i ne zna šta će i ne zna kako će i kud će. Znamo mi, koji veruje zna ko će, kod je i sveti Vasilije. Jer kaže, dobri pastir, današnje evanđelje kaže, zna svoje ovce i one znaju njegov glas i poznaju. Ne poznamo mi taj glas vatikanskog pastira, on je za njegove ovce, vatikanske, a za naše Vasilijev glas, svetosavski glas. On, mi poznamo te glasove i mi idemo za takvim pastirima. I nema drugog pastira, sem svetog Save i svetog Vasilja. Car Lazar je dao glavu svoju carsku da sačuva pravoslavlje. Danas niko od vas neće tražiti glavu, još ne traži, ali tražit će. Ali ljudi sami daju i dušu i glavu radi nečega privrednoga koje danas jeste sutra nije. Neka ovaj svetitelj divni koga mi slavimo, svima nama dolije vere, skromnosti svoje koju on imao. I neka on moli Hrista Boga, zajedno sa svim srpskim svetiteljima, svetim Savom, carom Lazarom, svetom Petrom i svim velikim ugodnicima Božijim, svi srpskog roda, neka moli da se održi srpski rod u ova teška vremena koji je napadnut svim mogućim oružjem satanskim, jer satana je svo oružje svoje upotrebio protiv srpskog naroda i da spase nas koji verujemo, a koji ne veruju, da im privede veru. Koji su izgubili razum da im razumi, koji su se pokolebali da ju čusti, a njemu i Bogu koji je njega proslavio, neka je uvek slava i hvala. Amin.